A nije trudna, i da je trudna, nije valjda luda, da rodi dete nepoznatom čovjeku. Znaš šta mi je rekla u izolaciji, Miki, evo, citirat ću. Šta je rekao? Kaže, ti znaš, kaže da ja imam dvije opcije, kaže da se očistim, a kaže da više nikad ne budem imala svoju djecu. Kaže da ja, dobro, kaže... vidi, ako je ta opcija, nek rodi nepoznatom čovjeku koji je jednom naslonio... Sam rekao, nek rodi, a hoću sam da znam šta je u pitanju, je li trudna ili nije. Nek rodi. Da. Zdola. Pa ne prave se deca tako, Bog te. Pa znam, Miki, pa ne baš... Pa i ona tog mora, više njoj priča. Pa ja sam kriv, čuva, ja, koljena. U tome ni to sad čišćenje, ona je trudna, nedelj dana popiješ tu pilulu i... Ni ona trudna 5 mjeseci, nego 7 dana, nemoj da me... Znaš u čemu da ti ona meni... Ako je trudna? Ona meni cura nije, ne mogu da griješim dušu, ona meni nije rekla, ja sam trudna. Ona je samo meni rekla... Da je ona kao u plodnim danima i pita me gdje je završio. A bilo je, o linije bilo. Mm-hmm. Iskreno ti kažem. Da, ti hvala Bogu, već si se to dešavalo. Hvala. A nemoj mi, znam šta ćeš reći. Kakvog nema. Si svjestan koliko si ti budalatina? A sam to da pita. Si svjestan šta se tebi dešava u životu? Miki, ali meni se desilo 100 puta napolju, nisam nikad imao ovakvu situaciju, dragi Miki. Pa to samo moraš, to ti je vreća puna od da uvatim u reću za to. Ali dobro, Zora, ali tebi se stalno, ti stalno vati... Pa vidiš je mi. Znaš, malo je to, znaš, moraš i ti pazit. A reci mi ono šta je bilo u kasinu. Ma neću to. Pa možda. Neću to. Pa kaži mi to ispričaj. Neću to da pričam sad. A kada ćeš meni? Neću sad to da. Negde bez bubica. Ma nije bez bubica kad... Pa čekaj, pa toliko strašno bi. Ma šuca. Ma ne pusti to, čovječe, ono to. Kakaj si ti idiot, ja ne verujem. E, ona jadna, ja pitam, boš kisi ili krastavaca? Ja sam išao, donio joj nude zbog da jede nešto. Da, što je najgore, ta ako se ispostavi da je trudna, ta će ostati u realitiju. Ma nek ostane, Miki, treba da mi je reći, hud, bolje da sam Zola, pokjel. Napraviš dete s nekom, ne znaš ko je, ni šta je. A, Miki, i kaže, ode ti rodi dete. Ma nisam oček... Kako, šta? Ma nisam oček... A ja joj neću da joj kažem, idu, neću čudru da opterećujem. Naravno da bi volio da... Da. Da budem, da. Razumiješ? Ni to ona zna tebe, ni ti znaš nju. Pa znam, Miki, ali... to dete živjeti u braku, tebe ova ne zanima, apsolutno. Ba, da interesuje me, nikad. Pa zamisli, ova došla u reality da joj Zola napravi dete, da spava jednom s njom i da joj se više ne javi. Pa normalna, Bog ti. Pritom 10 puta smo se sreli u radionici, nijednom mi nije pomenula. Zola, ja neću zbog sebe da idem odavde kući, ja zbog vas hoću kući. Čuješ? Dobro, ajde, Miki, pusti me to sad. Majke, mi nije mi dobro. Reći, 10 puta smo se sreli u radionici, nijednom mi nije rekla. Da. I jutros, kad je nominovan od gledalaca, jutros mi to kaže kad si još u WC. Jedno Zvijezdan je čuo sve. Vidi da je to i tako, izađeš, završiš šta treba, ne moraš ti ni znati. Tako da je, hoće da ostane u realiti. Sutra, druže, da ja razumiješ. Možda ta hoće da ostane u realiti. Ma da Bog da ostala...